Gospodine Vasiću, u tehničkoj školi uveliko traju radovi koji su počeli još u martu mesecu prethodne godine i trebalo je da budu završeni do nove godine. Pomalo su i odlagani ti radovi, pa je dinamika, nažalost, nije mogla da bude ispoštovana onako kako se i planiralo. Ali evo, radovi i dalje traju, vi ne odustajete, treba da se završi taj projekat. Recite mi, dokle se stiglo u ovom trenutku i da li možete da naslutite kraj radova? Modernizacija škole je u sklopu jednog velikog projekta Ministarstva prosvete, pre svega, modernizacije srednjih stručnih škola, i pokriva dva aspekta. Jedan je investicioni, odnosno konkretno građevinski, i onaj drugi koji nakon toga sledi je opremanje svih tih prostorija. Jeste, gradnja se malo odužila, mada je već u završnoj fazi i očekujemo da, ja se nadam, u početkom drugog polugođa se i polako useljavamo te nove prostorije. Bilo je produžetaka rokova iz nekih ipak praktičnih i opravdanih razloga, koliko sam bar ja upoznat. Naravno, svi bi voljeli da to ide brže, ali nismo nestrpljivi i mislim da ćemo polako doći do onog što želimo. Što se tiče organizacije nastave, pretpostavljam da opet ste primorani da budete u prostorijama na koje ste već navikli, pa možda čak i u nekim ne možete zbog tih radova koji su aktuelni, ali da li se nastava odvija bez problema? Nastava se odvija bez problema. Postojeće prostorije u staroj i delu nove zgrade, odnosno laboratorijsko-radioničkog dela, su potpuno u upotrebi. Neko kraće vreme u toku izrade tople veze na spratu je možda bilo malo otežano kretanje prema tim kabinetima, ali to se relativno brzo završilo, tako da doduše poprilično pametnim projektovanjem rasporeda uspeli smo da ipak nesmetano radimo. Ovo je poznata škola po ogromnim investicijama, po zaista ozbiljnim projektima. Recite mi, da li već možda planirate šta ćete posle završetka ovih radova? Naravno da planova uvek ima i treba da ih ima, i ono što kolege obično kažu, uvek u fioci treba imati još neki projekat. Uvek možemo da unapredimo generalno i taj investicioni, i ono što sada u narednoj fazi možda još bitnije za nas jeste taj deo opremanja škole, tako da radimo na tim projektima. I pored toga, jedan veliki projekat koji će se odvijati u više faza je uređenje dvorišta, što će slediti nakon završetka ovih radova. Sa prvim boljim danima, je li tako? Naravno, moramo da sačekamo da prođe ovaj zimski period.